Jedna od najbitnijih stvari kod držanja ptice je naravno privikavanje mladunaca na hranu. I u ovom slučaju želim da vam demonstriram kako to ja radim. Znači, isključivo uz pomoć top 10 hrane, bez zrnaste hrane, bez ičega. Ptice se odmah nakon odvajanja, znači oko 20. dana starosti, još uvek ih držim u grupi kako bi lakše jedna od druge učile šta treba da jedu i kako treba da jedu. Znači, tu je najbitnije da se ptice prate, da otkriju vodu i hranu. Evo, kao što vidite, samo malo da se smire, evo odmah kreću da jedu, znači isključivo top 10 hranu, ništa drugo, ovo su ptice starosti 20 dana. I ja im dajem bukvalno do starosti možda od nekih 3 meseca, odnosno do, ajde da kažem, sredine, početka mitarenja, im dajem isključivo, znači, top 10 hranu i hranim ih na ovaj način, zato što im ona stvara idealne uslove za zamenu perija, održava ih vitalnim, zato što je mnogo lakše, jer ne mora da se menja hrana, može i nekoliko dana da stoji, znači u kasnijoj fazi pticama stavim zatvorene hranilice pune top 10 hrane, kojom prilikom one bukvalno i 3-4 dana mogu da jedu, što meni ostavlja prostor da se bavim drugim aktivnostima. Znači, na ovaj način grupno držim ptice 10 dana i tu negde već oko 30. dana starosti odvajam ptice u posebne kaveze. Sad ću da vam pokažem i kako to izgleda. Evo ovako ovde vidite da imamo različite vrste ptica, starosti između 30-40 dana. Evo ovo prvo je Carduelis canabina ili aniflan. Vidite na koji način, isključivo samo top 10 hrana i ništa drugo od hrane. I čista voda. Nema potrebe da stavljate bilo kakve hemikalije, čajeve u vodu, iz razloga jer u top 10 hrane imate i čaj divljeg origana, koji je, kao što svi znamo, dosta bitan u ovom periodu razvoja mladunaca. Evo vidimo ovde već su krenuli da jedu i da uzimaju top 10 hranu. Sve ovo ptičice, evo recimo aniflan. Carduelis canabina, aniflan ili konopljarka je poznata po tome što veoma teško prihvata sve vrste, da kažem, jajčane i meke hrane. Kao što vidite, ove ptičice bez ikakvih problema žive isključivo na tom. Znači, sem Carduelis canabine i Carduelis, odnosno štiglića, u ovom slučaju na mesto kavez, znači imamo ovde demonstraciju i sa Carduelis chlorisom, znači zarentalkom i kringlovom. To je treća vrsta ptice, to je treća vrsta stavila. To je treća vrsta, znači, ptice koju trenutno imam na hranjenju i kao što vidite bez ikakvog problema i ova vrsta prihvata top 10 hranu, hrani se isključivo njome. Evo vidite da se čak i ne plaše, da su u pitanju su ipak ručno hranjene ptice. Tako da smatram da je ovaj način hranjenja nama, odgajivačima, mnogo lakši, iz razloga jer ne moramo tu da spremamo neke specijalne hrane, da kuvamo jaje, ne znam šta već ljudi rade, da natapamo hranu. Znači, dovoljno je da se stavi u originalnom, iz original kutije, iz originalne kutije, znači dovoljno je da se stavi
direktno, znači hrana, i nakon toga ne mora, znači uz dnevno menjanje vode, čak i 3-4 dana ne mora da se uopšte hrani. Znači nakon ove faze, kao što sam rekao, sljedeća faza je stavljanje hrane u zatvorene hranilice. To su one velike plastične poput ove. I tu dolazi do manjeg rasipanja hrane. I tu već nakon toga možemo da idemo na pecanje. Eto, ja se nadam da je ovaj video pomogao nekim od vas i što je najbitnije olakšao taj odgoj, jer cilj ovog odgoja je da sem briga o pticama mi imamo i slobodno znači vreme za sebe, a upravo nam to ova hrana i ovaj način hranjenja omogućava. Eto, toliko. Hrana Top 10 Plus znate gde možete nabaviti ukoliko vam treba. Prijetno.